Pozdrav, ja sam Bet, danas ću predstaviti Sveg dvojku od dva presa u kitu, pa da vidimo. Sveg 2 kit stiže u ovakvom pakovanju. Power and style. Dobro, zanimljivo. Informacije, da. Scratch and check code da proverite da je proizvod original koji radi i informacije šta se nalazi u samom tanku, a ovo je čokolada. Čokolada, bravo ja. Ajmo dalje. U samom pakovanju dobijete jedan Sveg dvojku i NRGS mini. Dobro. Jedan grejač, rezervni. U pitanju je keramički grejač i koristit ćemo njega. I dobro je da stiže upakovan ovako jer kutija miriše neprijatno, jel? Dole imate USB kabel, micro USB i dalje što nikako nije dobro. Mogu da bude tip C, nije, ali ajte, nema veze, ali je dobar kabel, kvalitetan, dugačak i dobar onaj vaporesov kabel, fin, jako dobar, svaka čast. Imamo rezervne gumice, garancijsku karticu, uputstvo za upotrebu i šta je ovo? Aha, uputstvo kako da proverite QR kod. To je scratch and check code. Ajmo dalje. Sam mod i atomizer izgledaju ovako. Evo ga. Izgledaju ovako. Isti finish kao na Genu. Evo recenzija ovde. Gen, Gen, ko kako hoće, može. Veoma lepo i bukvalno kad god koristim od, radim ovo. Radimo ovo jer je veoma mekano i prijatno za dodir. Tu nam ima preso logo, micro USB port za punjenje, Axon chip ili ti Axon chip kako hoćete, made in China, rupe za ventilaciju, vaporeso Sveg dvojka, secretly we are gay. To znači to, ako niste znali, plus minus, ovde je prekidač, to jest nije prekidač, ovo je dugme za ulazak u meni, prekidač je ovde, bateriju sam ubacio pre recenzije, što nije dobro, vi svakako nećete dobiti, morat ćete kupiti posebnu bateriju. Evo je tu, odvrnete i plus je dole obeleženo, ali sad ne vidite pošto nema svetla iz tog gornjeg ugla, evo, minus ovde obeleženo. Poklopac je najkritičniji deo, dakle, zavrćite polako i odvrćite polako, nemojte pretezati, jako bitna stvar. I idemo da vidimo prvo atomizer, NRGS-E mini, u pitanju je sabomesh tank, dole imate podešavanje protoka vazduha sa graničnikom, šta podesiti s jedne strane, naravno isto će biti i sa druge, i imate ovih hrapavi deo koji može da služi kao turpija, a u stvari olakšava hvat i takođe se slaže sa ovim, mada na kameri to možda izgleda ok, ali ovo je jednostavno sivo, a ovo je srebrno, tako da ne slaže se baš pretrano. Ali koliko može da se slaže, slaže se. NRG ili ti Energy PE. Ja ga uporno zovem SE, a ne PE iz nekog razloga. A pakovanje kaže PE. Dobro, Energy PE, moja greška. I idemo da vidimo vaporeso bravura. Drip tip gore. 510 drip tip. Dosipanje tečnosti. Evo ga odobeleženo. Gurnete u stranu. Ne volim ovaj sistem punjenja. Pričao sam 100 puta, ali dobro. To zatvorite i šta nam ostaje? Navoji. Navoji su četvorka. Odvrćemo dole bazu. Ajde, nova atomizer, gumice će biti suve i zalepit će se za staklo i ići će malo teže. Evo ga, uspeli smo. Dual mesh coil, 0,15 toma i to nam je to. U stvari, to nam nije to, pošto ću koristiti keramički grejač, a ne mesh, a u pitanju je keramički grejač od 0,5 toma. Vaporeso je imao ranije jako dobre mesh grejače, to jest ne mesh grejače, nego keramičke grejače, ima ih i dalje, ali ovaj, na primjer, dugo nisam pario i ne mogu uopšte setim kakav je. Ovaj dual mesh znam da je dobar, pa nema potrebe da koristim. Takođe postoji i single mesh 0,18 toma koji ide u Sky Solo Plus Fantasy grejač, imate ga kod Smart Papersa, ukoliko koristite Sky Solo Plus ili NRG, to jest Energy Tank, ili baš još nešto Cascade i još neki atomizer, vrlo dobri grejači. Koristit ćemo ovaj grejač i ono što nisam rekao, gore na 510 drip tipu, to je za rupu za 510 drip tip, vidite kako je malo izvučeno na gore, a sam drip tip ima ovde, ajde kažemo, uvučeno. I onda on kad legne, to sve bude cool. Međutim, ukoliko želite koristiti neki drugi 510 drip tip, desit će se mali gap između drip tipa i ovog metalnog dela, pa ako vam to smeta, imajte i to u vidu. Ajmo dalje. To se tiče moda, gore imamo konektor 510, pa šotomizeri do 25 mm, tako je 25 mm, i imamo 5 klikova da upalimo i da ugasimo uređaj, samo što je sad upaljen, jel, evo ga system off, 5 klikova da upalimo, i Axon chip, već sam pokazivao u recenziji za Gen, bila je tu, pogledajte ponovo, i imamo 3 klika na ovo dugme, samo prvo da otključamo, 3 klika na ovo dugme, ulazimo u meni, i tu imamo gomilu, ali gomilu podešavanja, koje sada nećemo gledati, jer smo ih već gledali, imamo plus minus ovde dole, i to je sve što nam je trenutno bitno, tako da, ukoliko želite vidjeti nešto više u ovom meniju, kliknite tu,
tu je negde, jel? Ovo i kao info dokument u ćošku, stisnite na recenziju za Vaporesso Gen i pogledajte apsolutno sve isto. A sad idemo da vidimo kako Sveg 2 radi. To nam je bio Sveg 2 kit, sada vidimo kako radi. Unutra imamo boom od Journeya, u pitanju je borovnica. I imamo, šta imamo, keramički grejač, otprljače 0.45 ohma, 30 W, puls režim rada, aroma. Biće kod Smart Vapor sa smartvape.store, pa kada izbacimo ovu recenziju, mislim da će već biti aktuelna. Vazduh otvoren do kraja i to je to. VG, 3 mg nikotina, keramički grejač. Keramički grejač, ja volim keramičke grejače, rade prilično lepo, hladna para, dobar ukus sa voćkicama i pogotovo sa kremastim tečnostima. Veoma fino. Jedno vreme sam baš dugo. Neko vreme sam pario keramične grejače na Estokom, ne Estokom, na Vaporessom, na atomizeru Estok. Koristi EOS grejače, isto kao Veko Plus, divni grejači. Mali, jeftini, veoma fino rade na manjim snagama. Ista priča i s ovim keramičnim grejačem, samo 30 W, vazduh otvoren do kraja. Ali ajde recimo da smanjimo vazduh na pola, čisto vidimo kako se ponaša sam atomizer. Nije loše. Inače, Sabon Mesh Tank atomizeri, Sabon Mesh tankovi, imaju pišta vazduh, pišta mnogo, jel? Dok to nije slučaj sa Vaporesso P Energy ili ti NRG tankom. Veoma cool. Aroma veoma divna, mada za današnje vreme keramiku je blago preglazio. One eternity later. To jest keramički grejači su pregazili mesh grejači, tako da mesh radi dosta bolje, jednostavno velika grejna površina, ogromna grejna površina, tanka žica, brzo zagrevanje, brzo hlađenje, aroma nizvost, tako da mesh grejač definitivno bolji i dual coil i single coil koji sam pominjao u close upu. Amo dalje. Dalje što se tiče atomizera, dosipen tečnosti naravno ne volim, to sam već pomenuo u close upu, drip tip, ne, plastika, užasna, ne volim kad je drip tip plastičan, volim da je to od akrila ili od rezina, ali je dobro, jel? I imamo sasvim pristojan Sabon Mesh Tank atomizer, iako trenutno nije mesh tank unutra, to jest nije mesh grejač unutra, ali i keramički i mesh grejači rade fino, tako da Energy P Mini sasvim korektan atomizer. Idemo na mod, što je i bitno, jel, to jest bitnije od samog atomizera. Druga verzija Sveg Keca, druga verzija svega. Ono što je promenjeno, za početak promenjen je finish i sada je ovo, tako reći, mini baby, mini brat, mali brat od Gen moda, ili od Gen moda. Oni fini, mekani, gumini finish, gumirano, jako divno, bukvalno, mislim da sam u close upu rekao po ceo dan, kad držim atomizer, to jest mod u ruci, čačkam palcem ovako, veoma mekano, veoma prijatno na dodir. Ono što mi se ne sviđa, to je poklopac jer ne prati taj gumirani finish, ali nije ni čudo pošto je poklopac u pitanju. I imamo sada ovde prošireno paša atomizeri do 25 mm, sjajno. Takođe, ne znam da sam pokazao u close upu, imate ovde blago ovako udubljenje kao na pljosci, tako da lepo staje palac. Međutim, kada koristite uređaj, ako palite palcem, naravno od toga nema ništa, pogotovo ako imate malo veće šake i duže prste, jednostavno mod morate koristiti ovako, jer ako uhvatite, recimo, za kaži prst, vidite da je završila, nigde, ako palite ovako, prilično je nezgodno iskriviti prst u tu dimenziju i dohvatiti sam prekidač. Palcem zgodnije, ali jednostavno kao i svi manji modovi, ergonomski odličan za ljude koji imaju, pa mogu kažem, ekstremno male šake i kratke prste, eto, tako ćemo reći, za nas sa dužim šakama, to je za dužim prstima i većim šakama, ergonomija nije baš sjajna, ali definitivno pocket friendly ili ti zgodan za u džepu, tako da rećemo da je okej. Zaboravim sam koliko lepa keramika. Imamo Axon čip koji je isti čip kao što je u Gen čipu, to jest u Gen modu kako hoćete. I čip radi sasvim korektno, ima gomila podešavanja, imate onaj eco režim koji ne služi apsolutno ničemu, kada se baterija isprazni, on vam spušta snagu i radi slabije nego što piše, kao čuva bateriju, dakle glupost. I imate puls režim rada koji jednostavno pušta veću snagu i pulsira, pa imate i osjećaj, to malo jače radi, a i radi malo jače. Gomila podešavanja, gomila svega, nije dobro što nema USB tip C, ali definitivno ko voli male modove ili kome je potreban mali mod, Sveg dvojka definitivno ima preporuku. I pre nego što završimo, ukoliko želite vidjeti još recenzija, subscribe se na moj YouTube kanal i obavezno stisnite zvonce kako ne biste propustili sledeću recenziju. Hvala što ste gledali, to je to.